Pre svega se zahvalim organizatorima koji su me pozvali ovde. Ja inače sam završio elektrotehničku školu i imali smo samo jedan ispit, da li treća srednje, bilo je mašinstvo i profesor je to tako dosadno predavao da ja definitivno nisam, ali svi moji drugari, kum je mašinac, brodograđevinac, teča mi je bio isto brodograđevinac i kuma je takođe završila ovde mašinski fakultet, znači moji drugari najbliži svi su mašinci. Tako da nije to čudo što sam ovde, to je to. Ja sam se opredelio posle elektrotehničke škole, napravio sam onaj kompletan zaokret i otišao sam da studiram književnost. Moji roditelji su sveta kulture, tako da mislim da je to bilo prirodno, ali kad sam upisivao srednju, ja sam hteo naravno gimnaziju i nisam uspeo to da je bila, ja sam 72. godišnja, znači mi smo prva generacija koja je imala odmah usmereno i tamo nisam prošao, nisam zadovoljio bodu jer nije bilo prijemnog, nego se rangiralo po uspesima. I kaže meni Čale, nemoj ti da ideš u Kovin, bila je ta varijanta da se ode u Kovin pa da se posle prebacuje. Kaže, završi da imaš neki zanat u rukama i tako sam završio elektrotehničku školu i verujte mi nisam se pokajao. Tada u tih godina elektrotehnička škola u Pančevu, možda i sada, ja mislim, ozbiljna škola, a bar je bila tada. Tako da eto, iz tog razloga mislim da ništa nije slučajno u životu. Kada sam 2012. i 2013. razmišljao o ovoj knjizi, ona se pojavila 2014. ali da kažemo da sam je pisao jedno godinu i po dana i pre toga razmišljao kako da priđem tom problemu. Zapravo, hteo sam da napišem jednu knjigu koja se ticala mog odrastanja i da opišem porodične odnose i onda se tu nekako i Mika prirodno, pošto je moj ujak, rođeni brat moje majke, pojavljuje kao jedna posebna figura. I ja sam zapravo pisao jedno vreme u kome sam ja stasavao, koje se u mnogo čemu razlikuje od ovog vremena u kome danas živimo. Tako da, kada sam prišao da obrađujem Mikin lik, nije bilo sve jedno. Izbegao sam, naravno, ova knjiga je koncipirana potpuno na jedan neobičan način. Svako poglavlje je drugačije. Može da se čita na više nivoa i više načina. Nisam želeo da napravim neku stereotipnu knjigu, jer Mika je čovek koji je stalno izmišljao iznova svoju biografiju. On je rekao šta će mi biografija koju sam već proživeo. I stalno izmišljao moja baka, Melanija, majka, njegov je rekao, jao, Mika mnogo laže. Kaže, stalno izmišlja nešto i za tatu, za dedu je napisao neke podatke. Naravno, on je neprestano voleo da iznova osmišljava svoj život i onaj koji treba da proživi i onaj koji je proživeo, stalno je nešto menjao, kao i poeziju svoju. I mislim da je to glavna jedna karakteristika čoveka koji je želeo da oneobiči svaki trenutak svog života i mislim da je jedan deo samo uložio u pisanje svoje genijalnosti, a da je jedan deo uložio upravo u to kako će živeti i kako je živeo. Prezirao je običnost, banalnost, rutinu i nije želeo ništa da ga sputava. I to je jedna vulkanska priroda, nije jednostavno. Znate, romantično deluje kada ljudi o tome čitaju, kada ljudi slušaju ovako, a drugo je kad ljudi žive, pogotovo oni najbliži. Jer to je Mira Stupica jednom rekla za Bojana Stupicu da je to teško njoj bilo živeti, iako i Mira je to bila i odličan prijatelj Mikin. Ali zaista jeste, za te najbliže nije jednostavno, jer su te eksplozije i stvaralačke. Ja se sećam, bio sam mali, on je dolazio kod bake, Bane tako iznenada, neki put si ne javi, i samo dođi i provede tu dan, dva. On faktički jako malo ispavao. Ja se sećam i tog perioda kada je bio kod nas u kući mojih roditelja, to su bili osmomartovski koncerti Tome Zdravkovića. Mika se baš družio sa Tomom i Toma je njega zvao da mu bude gost u Domu sindikata. Imao ta 2-3 koncerta za 8. mart. I sad zamislite, mislim, danas je prosto neverovatno da vas neki pevač pozove nekog pesnika da mu bude gost. Mislim, ne mogu da zamislim Ceca ili Karleuša, nesretno što ugasili sad Twitter, ne može pozove, ali kako bi se to dogodilo da ona pozove nekog sada iz sveta poezije, da neki pesnik treba da se pojavi pred publikom od 2-3 hiljade ljudi,
Ali u to vreme je to bilo, verujte mi, normalno. Znači, Mika izašao i recitovao poeziju pred punom salom Doma sindikata gde su ljudi došli da slušaju Tomu. Ali i Toma je bio drugačiji čovek. I Toma se družio sa intelektualcima, a danas je estrada prepuna kriminala, razbojništva, prostitucije, tako da i ti ljudi više druže se sa nekim podzemljem. I to im je rađe nego da vide da budu prisutni nekih profesora, intelektualaca, glumaca. Dakle, apsolutno je zaokret jedan, ali to nije mnogo vremena prošlo. Pazite, prošlo je nekih 40-50 godina. To je trepta i oka. A sve se okrenulo na tumbe. I ne znam ni kako bi se on sad, verujte mi, snašao u ovom vremenu. On je drugovao sa svima sa područja bivše Jugoslavije. Bio veliki prijatelj sa Arsenom, sa Zuhom Džumhurom. Sa mnogim ljudima je stvarno drugovao i prijateljevao i verovatno bi ga to i pogodilo i taj raspad te zemlje i on je bio jedan pesnik te zemlje, te Jugoslavije koje više nema. Voleo je Vojvodinu, insistirao je, govorio da je Vojvođanin. To je mnogima smetalo. Bio je u sukobu sa ljudima ovde iz Srbije. Beogradska kritika, Brana Petrović je bio njegov veliki prijatelj u Beogradu. Beogradska kritika ga nije nešto ocenila povoljno. Nije čak o njemu ni pisala mnogo. Pisali su po Plavom čuperku kao dečje poezije, ali jednostavno ignorisali su sve ono što je pisao za odrasle. On je prošao dobro u Hrvatskoj, prošao dobro u Bosni, u Sarajevu. U Hrvatskoj je baš u dvorani Lisinski, to kad je posle bolesti, već kad je operisan, tamo je nastupao, tamo je doživio velike ovacije. Ovde nije prolazio, a ima u njegovim zapisima, to sam baš i pogledao, dolazio u direktnu sukobe sa piscima odavde. Zašto je to bilo tako, ne znam. Neki su mu i možda i to hteli da spočitaju da je autonomaš i šta znam, međutim ja to nisam pronašao kod njega. On je jednostavno voleo Vojvodinu i tako se osjećao. Sad to je bilo neko potenciranje možda koje njima smetalo. Brani Crnčiću s kojim se drugovao, Pekiću, Mihizu i društvu koje je bilo drugačije orijentisano. No dobro, to je jedan deo priče. I naravno, bio je filmadžija, znači bio je, pored toga što je bio slikar, on je bio i renesansni stvaralac. U našoj kulturi, mi smo monokultura. Znate, kada pišete, onda ste samo pisac. To je bio i Momo Kapurima. Kaže, ja odem tamo, kaže, idi bolje slikaj. Ja odem kod slikara, bolje piši. Znači, jednostavno, ne mogu ljudi prihvatiti, možete budete i dobar slikar, i dobar režiser, i dobar pesnik. Ne, oni vas mora da stavu jednu fioku i tu vas naguraju i dalje ne može. Nemoj sad kao filman, i slikaš, ej. A on je čovjek bio stvarno svestan, on je kuću se i krove podigao, volao je da radi te obične poslove, svakodnevne, majstorske. Mislim, kako da kažem, mojim roditeljima su oni, Ljilja, treća žena, došli jedno popodne i u kuhinji su pločice im zalepili. Jer su moji, kad su bili kod Mike, kaže, Miko, što su ti lepe ove pločice. Vrlo neobične neke pločice su bile, te kuhinjske, i oni su došli, on je to zalepio. Mislim, hoću vam kaže, svašta je umeo zbilja i nije se libio. I to ljudima ovako, kako vam kažem, odmah deluje nekako bez veze. I takvi smo mi na neki način. Sada, Mika ima publiku. To je još jedna stvar koja je retka kod nas, da imate toliku publiku. I znate šta je paradoksalno? Mika je sad popularniji nego za života. Ove društvene mreže, pa ja ne znam, on i Bukovski su najcitiraniji. Mislim, on ima njegova fan stranica na Facebooku, je imala u jednom trenutku, ne znam, prestao sam više da pratim, ali imala oko 500.000 članova. Mislim, tukao je cecu, stvarno u jednom trenutku, i ja sam bio zadivljen. Ali to nije prošlo svakome u književnosti, on je baš bio popularan. Sad, razmišljao sam zašto je Mika tako imao dobar odnos sa publikom. Prvo, imao je estradnu crtu, to je vrlo važno, da umete da budete zanimljivi ljudima da vas slušaju. Da vam poezija bude takva, iskrena, otvorena, razumljiva. Ima sjajnih pesnika i sjajne poezije koja je hermetična. I čita se u intimi i ne možete da je predstavite na trgu, ne možete da komunicirate s mnoštvom ljudi, prosto takva je poezija.
Mika je imao drugačiju vrstu poezije koja je mogla to. I on je mogao da pleni, on je mogao da to plasira ljudima, da to oni razumeju i da to oni prihvate odmah. I mislim da ga je to, i također taj jedan odnos prema životu, vrlo jednostavan, otvoren, i Mika je živeo ono što je i govorio. I to je isto važno. Umeo je sa svima. Umeo je sa ciganima, njih je obožavao. Oni su bili njegova familija. Nije bilo ciganina muzičara koji njemu ikad naplatio jednaku pesmu. To prosto i kad Mika uđe u kafanu, gotovo je. Ne, možete da dajete ne znam koliko para, oni idu kod Mike. Ako sede i gotovo. Mika je gospod Bog za njih bio. Ja se sećam čuveni, imamo jedan festival amaterskog filma o životu sela Žisel u Omoljici, 50 i više godina postoji taj. I sad dođe tu i određene zvanici, bude puno ljudi, tu su govori i tako dalje. I u jednom trenutku trebalo je taj oficijalni program da počne, a bila jedna šatra, tu su cigani lupali, neki tamburali i popili ljudi već i deru. Sad cigani tuku, tamo muzika trešti i ne može da se dobro čuje u toj sali prosto od njih. I sad moj otac koji je bio jedan organizator ode tamo da ih opomene, ajte ljubav, kakvi, ovi tresu, nema nešto. I onda kaže, dođe do Mika, kaže, jao Miko, možeš ti da ideš da smiriš, ona je tamo, nema šanse, kaže, ne možemo da ih smiramo. I Mika, aj, kaže, sad ću ja. Dođe ovako, pojavi se da otvore šatra. Hej, ljudi, jel mogu, kaže, ja neki dinar da zaradim, da kažem neku pesmu, da me čuje, ne mogu da me čuje publika. Može Mik, može brat Miko, evo odmah. I odmah su učutali. Tako da je to, prosto, to vam ilustrujem kao primjer nekoga koji je, takav je bio čovjek. Mislim, i sad sam, svirali su, ta banda, pominjem je u knjizi, banda Tugomira, i njegov sin je došao sa Zvonkom Bogdanom, kad je bio u Pančevu, i ja sam onda pričao tu sa Zvonkom, kaže, ma to su bre ovi, kaže, to je njegov sin, ti ga pominješ u knjizi, tu sam dao i njima knjige. Zaista je najbolje opisao Rome. Najbolje je Mika učinio nešto u našoj književnosti što niko pre njega nije, u dečjoj književnosti pre svega, a to je taj period adolescencije, od neke 14. godine pa malo, da kažemo, tog puberteta koji ide ka starijem dobu. Zmajova, mnogi ovi domaći autori su pisali za malu decu. Ali niko do tada, do Mike, nije pisao za taj najproblematičnije doba života, kada nisi ni odrasla osoba, nisi više ni dete i počinješ da razmišljaš potpuno drugačije. On je to najbolje opisao u Plavom čuperku, ta osjećanja njihova. I zaista je to jedan fenomen i ta knjiga je doživala najviše izdanja, mislim 70 samo za njegova života, a ne znam sad više koji je broj. Znači, nijedna knjiga u srpskoj književnosti nije imala toliki broj izdanja. I to je za svako poštovanje zaista. I najviše broj. Nije bilo sela da nije otišao. Neke ga zovu učiteljice, neki iz Slovenije ga zovu, on se zaputi i ode. Znači, to je bio veliki profesionalac i to je zaista isto za poštovanje. Doživio sam na našoj domaćoj sceni da se ljudi razno ponašaju, veliki pisci, da budu vrlo neprijatni prema publici i to je, smatram, kao jednu ružnu osobinu, bez obzira koliko da je čovek i popularan, i obrazovan, i drovit, ali jedan poštovanje publike mora da postoji ili prosto ne idete. Momo Kapor, na primjer, nije išao. On je rekao, te knjižne veče, mene to ne zanima i to je jedno. Ali kad odete, a ne zanima vas, onda ja imam problem s takvim autorima. Prosto, pošto sam im gomilu knjižnih večeri vodio u životu i nastupao, publiku morate poštovati. Jer ljudi dođu da vas slušaju. I Mika je to znao i zato su ga voleli. Bilo je, ja mislim, u Vrnjačkoj banji bila je neka smotra pesnika i sada svako pojavi se na onoj steni i sa te stene govori jednu pesmu. I sad zamislite, izađe njih 10 pre njega, izađe Mika i kaže svoju pesmu i ode i ovi viču Miko, Miko, Miko. Ne može ovaj sad sledeći da izađe, kaže ajde. Zamislite, i to kod kolega uvek stvaralo taj neki, kako kažem, književnici, umetnici, pa kao i svuda postoji ta neka vrsta doza malo i ljubomore i odmah
kreće onda su mu spočitavali da muca, da je pijanac. Doživljavao sam svašta. Neki put mi bilo, i neki put i tim ljudima bilo neprijatno. Ja, naravno, do ove knjige malo kome sam rekao da mi je Mika ujak. Nisam voleo to da ističem i dosta sam knjiga napisao pre ove da bih to bila neka moja karta i ulaznica negde. I sa nekim ozbiljnim ljudima, književnicima, i sad pričam ja i kažem, pa šta mislite o Miki Antiću? Ja kažem, to je pijandure. Ja kažem, to mi je ujak. Onda vidim da je on bilo neprijatno. Mislim, kako da vam kažem, to je izdvojiti taj segment čovekove prirode. On jeste, zaista jeste, on to nije krio na kraju krajeva. Do kraja života je takav bio i to je deo njegovog života i deo koji on sigurno je želeo i bilo je perioda kada je pokušavao da se, čak i bio i na lečenju, pokušavao od toga da se oslobodi, ali ostalo je to na kraju negde deo njega do same smrti i zato je možda i otišao u 54. godini, možda bi poživeo da nije toliko pušio, ali onda možda je bio Mika Antić. Jer on je suštinski govorio, nemojte da me žalite kad umrem, jer zavidite mi, ja sam 3 života proživeo za jedan ljudski. Tako da je to zaista bilo tako. I o Miki može da se... Znate, svako ima neku anegdotu s Mikom. Nešto, ljudi su se posle javljali, znaš, upoznao sam Miku, pa pio sam s Mikom, pa video sam se, pa bili smo tamo. Slušao sam i zaista i vrlo zanimljive, ljudi su im pričali vrlo zanimljive anegdote. Kaže, jedan mi ispričao u kolima dok smo išli, znaš, Mika bio negde na jugu Srbije, bilo neko književno veče i sad on vidio tu Merko je neku učiteljicu, ona je bila sama, valjda raspuštenica žena, i kaže, on se tu dopalo. Inače, bio je veliki zavodnik, to mu je bila isto, obožavao je žene, i bio je vrlo šarmantan i sad to je bilo trebao doleti tome. I on, ali pošto je malo mesto, nije bilo neprijatno. I on kaže, ajde, otpratim kući. I on je otpratio do kuće i sad kaže, hajde, idem kod tebe. Oko Miku me ne možeš sad, neprijatno ženi. I on se popne na drvo i počne da jede lišća. Kaže, slušaj, svo ću lišće s ovog drveta da pojedem ako ne pustiš u kuću. I on kaže, ajde, uđi, volim. Tako da, mislim, ta scena je neverovatna. Onda je Tanja Bošković skakala tamo njemu u naručje sa Petrovaradinske tvrđave, ona to isto ispričala, malo se nisu ubili oboje, mislim, on je uhvatio, ali mogli su da poginu, mislim, to je jezivo bilo. Ima jedna anegdota, Mika je bio dosta ovako pragmatičan, lukav. Što se tiče politike, nije ulazio u partiju, u stvari možda i ušao, ali jednom je, kad su ga pitali što ćutiš, kaže, pa meni je rekao Brana Kupusinac da treba prvo da učim par meseci, da ništa ne govore tim partijskim sastancima. Kad je bio u Dnevniku. Onda Tito je dolazio 2 puta jednom je čak slavio Novu godinu u Novom Sadu tamo i sad malo mu nije bilo prijatno što je Mika pokupio ljude oko sebe. Malo je zasenio Tita, to baš nije bilo pametno. Pa se to Titu malo nije dopalo, jer starije je voleo da uvek bude u centru pažnje. A inače, kad je kupovao kola, to je bio period kad nije pio, jedno 2-3 godine, čak i naučio i položio i vožnju i rešio da vozi i vozio je neko vreme. I ja mislim da su onda golfove počeli u Sarajevu da prodaju tih 80-ih početkom. I on je otišao tamo i u fabriku i kao sad došao i platio i kao čeka da on mi donesu ključ. Kaže, ne može to tako, gospodin Antiću, to je bilo druže Antiću, mora da prođe neko vreme, 2 nedelje, direktor fabrike. Kaže, ne dolazi u obzir, kaže, ja sad ili kola ne idem odavde. Ma kaže, pa ne, možete sediti, ali ma kaže, sad ću onda zovem mog druga. Kog druga? I Mika vadi sliku, on i Tito na tom dočeku Nove godine zagrljeni. I on kaže, evo sad ću moja kola da vam dođe. Tako da je bio, ima još jedna anegdota isto, da pokaže tu njegovu, bio je lucidan i kad su snimali ovaj film, posljednji film Veljka Bulajića, koji je bukvalno uništio ovu Neoplantu, jedinu ovu profesionalnu vojvođansku kuću, to je bio skup projekat, užasno i nije se isplatio. I onda je Mika pomogao, jedan od tih scenarista je bio čovjek koji je bio visoko pozicioniran u vojvođanskom komitetu i došao je da mu Mika poradi na dijalozima. I
došao neko doba, uveče i oni sad sede i negde oko 12 sati kaže, ja moram Mika u WC. A Mika je pre toga stalno pisao dozvole, pošto on je u avijatičarskom naselju, sve te kuće su identične i on je tražio neko proširenje ateljeja, da se proširi, a oni nisu njemu davali jer tipsko je naselje, sve su kuće isti, ne može. I on pisao je 100 pisama već i poludeo je. I dođe sad taj iz komiteta i sad oni sede i u 12 sati ovaj kaže, moram u WC, kaže, gde ću? Kaže, ajde u baštu. Kaže, što u baštu, bre, čoč imaš WC? Ne može, kada mi budiš ženu i decu, mi buljaš tu po kući, a već su i popili, kaže, ajde u baštu. I sad oni u bašti, tako i piške, i ovaj kaže, evo, dobro, kako te sad nije sramota, ti visoki partijski funkcioner, ja pesnik koga svi znam, sad neko da prođe ovde i da nas vide piškema u mojoj bašti. Pa što mi ne date tu dozvolu izgradim atelja ko čovjek da imam WC ovde? I stvarno je dobio posle ovaj. Tako da, eto, mislim, treba smisliti to. To navodim kao neku lucidnost kakav je on čovjek bio. Inače, bio je drugarčina, stvarno, i voleli su ga ljudi. Bio je neposredan, bio je pričljiv, govorljiv. Prosto u centru pažnje, kako god da se okrenete, on će da zauzme taj prostor. Bio je harizmatičan pesnik. I bio je novinar, bio je neverovatno koliko je taj čovjek u sebi imao zapravo, koliko je živeo planova svoje ličnosti. Znate, svi mi u životu imamo možda prilike nekih 2-3 valera da živimo našeg bića, jer mi smo kompleksni, svi su ljudi kompleksni, svi imaju u sebi razne potencijale, prosto, ali on je mnoge razvio, to je isto fantastično. Imao je i 6 dece. I iz prvog braka nije imao decu, ali prva žena, znate, imao sam problem malo sa porodicom kad se pojavila ova knjiga, Svetlana, druga žena, me je stalno zvala i tražila, bili smo u komunikaciji, tražila tu knjigu da je pošaljem. Kad sam je poslao knjigu, više se nije javila. Ali i treća žena nije. Znate, nisam ja pisao ženama njegovim. Kako da vam kažem, znate? Verujte, ja pisao sam ovoj prvoj. Prvo jeste, jer je Mika s njom ostao do kraja u jednoj posebnoj duhovnoj vezi. Plavi čuperak je nastao tako što je on njoj pisao pesme. I ona je radila ovde, živjela u Beogradu. Oni su bili u braku neki 10 godina, oženila, udala se za jedan kad je bila maloletna. On je tražio dozvolu, su morali tražiti moj deda koji je iz dole sa juga, iz Bosilegrada. On je bio patrijarhalno vaspitao, to je bilo strašno, da mora da Mika hoće. Ali Mika rekao, ili ćete me da mi date da se oženim bubom, Ljubica se inače zvala devika, ili odlazim u Sloveniju, neću više se vratim. I tu, kad je to moja baka Mela čula, kako u Sloveniju, ajde, potpisuj tamo sve što treba, napala dedu. I naravno pristali su. I onda u jednom trenutku deda je, ona se nije svidala, ona je bila klinka, nije radila ništa tu po kući, deda je bio strašno vredan čovjek, baka isto, oni su imali i đake na stanu, to se radilo prosto u to vreme, nije bilo izležavanje i sve. I on kaže, ajde, Miko, kaže, vodi svoju ženu, izbacio ga bukvalno iz kuće, rekao, ne mogu da vas izdržavam, ne mogu i nju. I on je otišao u Novi Sad, bukvalno su se mučili tih godina i ona je u jednom trenutku otišla, napustila ga je. I onda je on posle toga još intenzivnije počeo pije. Mislim da to je bila neka prekretnica u njegovom životu da se baš okrenuo alkoholu sasvim. Ona je samo jedno jutro, to mi moja mama priča, jer moja mama ipak kao rođena sestra i najmlađa sestra zna te stvari. To su bile neke tajne koje sam pre jednog godinu dana tek izdao, baš za taj plavi čuperak, ona je to znala. I ona je otišla, samo Ljubica je otišla, buba, samo rekla, Miko, neću se više vratiti. Ušla u voz i rekla, pošto je radila u Beogradu, počela da radi u Beogradu i stalno je putovala iz Novog Sada i kaže, sad se više neću vratiti. I on je to stvarno teško doživeo. Podigao je plate u Dnevniku godinu dana unapred, bio je bez dinara, živeo kod Mire Banjac, se hranio njene mame, davali su mu ženske čarape da nosi. Znači, stvarno se mučio i u jednom trenutku, šta je, kad je dolazio u Beograd, on je njoj pisao te dečije pesme, ljubavne pesme i ostavljao je drvetu, tu negde dali kod ekonomsko, ne znam gde su, imali su neko mesto gde je on njoj ostavljao pesmu, zapis neki u drvetu, u nekoj šupljini, nešto. I ona je to sakupila, kaže, pošto je radila u izdavačkom preduzeću, kaže, Miko,
evo, sakupila sam ovo, mogla da bude jedna odlična knjiga. I tako je nastao Plavi čupereh. On je bio posvećen toj ženi. Sad, ja to nisam iznao u knjizi, naravno, verovatno s ovim ženama to nije dopao, ove druge dve, ali prosto to je istina koju sam ja mnogo nakon pojavljivanja ove knjige. Ali eto i to govori o njemu. To su neke intimne stvari. Da je bio jednostavan život nije. Nešto je dočarno u filmu, sad je rađen ovaj film o Tomi Zdravkoviću, pa vidite samo delić toga koliko su ti ljudi zanimljivi ovako, ali teško je to pratiti. Teško je to pratiti u životu, ja to moram da priznam. I kad su bili ti koncerti, Tomini, on je dolazio, tad je pio onaj Rubinov vinjak, generalno je pio taj Rubinov vinjak. Ja se sećam da on kao klinac, se dođem, igramo fudbal, ja se vratim i vidim, on sedi, taj Rubinov vinjak, i zapisuje nešto. On je do 3 ujutru, 4, on je jako malo spavao, legne 2 sata, zaspi. Onda je mog oca, moj otac je još bio nešto bolest, ima neku upalu pluća, i on, ej, Kneža, on je sve zvao, Kneža, ustaj, sad sam napisao pesmu, ja ti čitam, u sred noći. I čale, šta će, moram slušati Mikine pesme. Tako da, to su neke stvari. Što se tiče stvaralaštva generalno književnog, mogu reći da je bio odličan pesnik. Ne sad ne govorim zato što mi je, nego zato što jeste i nepravedno je prećutan. Znači, ignorisan je jedna od jako loših osobina naše kulture. Ja to ne volim, ali to se događa. Klanovi postoje, sad možda su izraženiji nego pre, i prosto, ako niste deo tog klana, ljudi će vas ignorisati. Ma kakav bi velika priroda bili, iako se ne uklapate u njihova neka merila, oni će vas pričutati. I nije dovoljno vrednovano u srpskoj književnosti. On je pisao i ozbiljnu poeziju, mislim i dečija poezija je izuzetna poezija, da se razume, to je glupo i praviti, to je dečije za odrasle, sva poezija je sjajna. Knjiga Mali princ, kako kaže deče, nije dečja knjiga, ona je možda više za odrasle nego za decu. Tako da ima jedan čak nezavršeni roman, ima jedan ljubavni roman, to je neki vikend roman, on je to pisao, verovatno mu je trebao honorar, mada nije loš, ali nije naravno to nešto impozantno. Pisao odlične radiodrame, koje su dobile i nagrade. Uradio je 3 odlična igrana filma i mnogobrojne dokumentarne kratkometražne filmove. Sad je skoro sniman Novosadska televizija u 5 serija, 5 epizoda je napravila seriju o njemu i mislim da je neko je odgovorio, Žilnik je govorio baš, da je u Francuskoj bio taj neki festival crnog talasa evropskog filma i on je prisustvovao kada je taj predsjednik žirija Italijan rekao da je zapravo Mikin film Doručak s đavolom esencijalni predstavnik crnog talasa ovde. Znači, Mika je pokrenuo crni talas domaćeg filma. To nije Živojin Pavlović, ni mnogi drugi režiseri. I Žilnik se zaplakao kad je to izgovorio. I Sveti pesak i Doručak s đavolom su stvarno teme vrlo ozbiljne. Ima još jedan film koji nije on režirao, pisao scenario, koji je bio odmah u bunkeru. Zanimljivo je da Ivo Andrić bio tad predsjednik komisije koja je bunkerisala film. On je bio uzdržan prilikom glasanja, Ivo. Inače, Ivo nije hteo da se upozna s Mikom Antićem. Jedan susret sa džudistima Mika bio u Aranđelovcu, vada u hotelu, i Ivo je sedao sam, pio piće, večerao, i Mika je hteo da dođe sa džudistima. Po konoboru je pitao da li bi posedeo, popio kafu sa Ivo kao Nobelovac sa džudistima i sa njim, i Ivo Andrić odbio. Tako da, eto, i tu postoje neki među piscima animoziteti. Valjda mu se i Andriću nije sviđalo to društvo. Elem, hoću da kažemo, i kao slikar je bio zaista sjajan. Ja sad nisam baš kompetentan da o slikarstvu mnogo govorim, ali taj njegov posljednji serijal koji je radio pred samu smrt, vrlo ekspresivne slike, Suncokrete je radio, čak je više slikao nego što je pisao. On je imao rak vilice i
deo jezika mu je odstranjen, tako da nije mogao da govori. Zamislite, to je kao Beethoven kad je ogluveo Mika da mu odseku jezik. Mislim, Mika koji nije zatvarao usta, to je baš ono udar direktno u srž njegovu, ali on je uspeo i to da prevlada, ponovo je naučio da govori, znači bio neverovatan u tom smislu i tu bolest je prevladao i to je bio juni mesec, 24. juni 86. godine. On je dobio nagradu Avnojevu, to je bilo veliko priznanje. Pre podne tamo je bio, uzbudio se, vratio se kući, prilegao je, ustao, posle popodnevog dremeša, izašao u tu baštu, tu je bilo još nekoliko prijatelja i samo se strovali. Rekao, meni je loše i pao je od srčanog udara. To je bilo 3. srčani udar koji imao je 2 kliničke smrti i ta 3. je bila fatalna. I tako je otišao. Mi smo te večeri, sećam se, to sam zapamtio kao mali. Ja sam bio tad 7. razred, završio osnovne škole. Mama, tata, ja sam izašli u grad, baš nešto je bilo u gradu, neko događanje. I moja mama vidi ovako zvezdu padalicu. Ja kaže, jo Bože, možda je neko umro. I kad smo se vratili uveče, zvali su nas iz Novog Sada i rekli su da je Mika umro. I on je govorio da ne ume da umre. Ja bih sad zamolio gospođu koja je htjela pročita delove iz Besmrtne pesme, evo možda je prilika sad da čujemo, jer on je rekao da ja ne umem da umrem. Ovo je jedan apokrifni dnevnik Mikin, gde on kaže, utorak, probudim se ja pred zoru i vidim majku Melaniju kraj prozora kako bdi. Čeka mene. Čeka me da se vratim, iako sinoć spavam u sobi pokraj njene. Po mom telu puže mahovina, dok u nozdravama osjećam miris mesečeve izmaglice. Opet sam čitavu noć sanjao ptice i čuo soptanje 1000 malih njuški dok su gmizale niz sasušeno korito reke. U nekom drugom vremenu, na nekoj drugoj planeti, pomislio bih da gubim razum. Šta je sve ovo meni trebalo? Te ptice, ti letovi, ta poezija, mahovina koja me guta, to pijanstvo do zaborava. Mogao sam da živim i sasvim drugačije, ali očito da nisam umeo. Šta sam se dovraga zaleteo u sva ta prezasićena proviđenja? Zašto sam probudio prastaru moždinu zemljotresa u zavičaju naše slepe nežnosti? To što se skriva između slova, to što prodire u te pukotine reči, samo je dah moj i moja krv. Odlaze prijatelji. Žar cigarete je progoreo papir, a mrlja mlastila izbledala na suncu. Čekaj, kažem nekom klipanu iz 7. reda Doma kulture u dalekoj provinciji, zašto mi se smeješ, burazeru? Ja sam sve svoje pesme krvlju pisao i pošteno sam platio kiriju što sam živeo među ljudima. A tu je onaj predsjednik opštine u Čortanovcima koji je pucao na mene u kafani. Niko da nisam u to vreme išao bez cigana. To su bili nezaboravni dani Tugomira i njegove bande. Tražio sam da mi cigani dugo sviraju moje pesme, a predsjednik je vitlao pištoljem i ništa nije plaćao. Na kraju je ispraznio čitav šaržer. Cigani i gosti su se razbežali i on je napustio lokal. Imao sam u tim danima svoje lične cigane, lični Dunav, ličnu tvrđavu, lični orkestar i valjda jedino tada, po prvi put, i svoj lični život. Bežao sam u svet poezije, to je bila moja naivnost. Bežao sam u svet slikarstva, to je bila moja lukavost. Odlazak u svet filma, to je bila moja potreba da budem surov. Od novinarstva sam živeo. Vidite, postoje 2 Miroslava Antića, oduvek je bilo tako. Čitavog života borio sam se svojim dvojnikom koji se tek sada izgubio u maglama postojanja. On je bio bolji, prirodniji Antić koga je moja majka obožavala, a koji meni neprekidno stvarao nevolje. Nisam mogao da ga podnesem upeglanog, namirisanog i očešenog kako čita stihove mojim plavušama. Bio je toliko razmažen aplauzima, nagradama, položajem u društvu da mi se obraća osorno kao slugi, kao nekom nedoraslom tipu. A ja sam mu čak i pesmu napisao, najdivniji epitaf na rukama doktora Savića u neuropsihijatrijskoj klinici koji me je prvi izlečio od 1000 neverovatnih bolesti vezanih za vodku, konjak, vinjak. I ta upeglana stoka je pre mene uskočila u sve čitanke i zauzela moju večnost. Trebalo je ranije da ga se rešim.
Testament? Pa dobro, morao sam napisati i to neugledno štivo. Premda sam bio ubeđen, zaista to tvrdim, da nikada neću umreti, pošto sam sa zvezda i sav sam od svetlosti stvoren. Ali ako to već mora po zakonu zemaljske pravde, želeo sam da se dogodi na moru, pa makar to bilo i more mahovine. Sada me više ne pogađa privremeno, pošto se mudrost uselila u mene. Sada mi je savršeno svejedno što se u ovom zatravljenom čovečanstvu budale više uvažavaju od genija i što kreteni ubice, ugnjetači slobode vladaju istorijom. Treba se svrstati u red odabranih u zaštitu veka što okleva da zakorači preko svoga ruba, kao ludak na krovu kad začuje korake policajca na stepeništu. Ja tražim slobodu da dovršim nebo. Učinit ću ga živim i kada plovi nasuprot životu, ja nisam kamen, ja sam trajanje. Eto, toliko. Ajde još jednu Mikinu pesmu da pročitam za kraj. Ja... Svašta umem, stvarno umem, samo sebe ne razumem. Ja čuvao ljudi ovce tamo negde na kraj sveta, moje deci, kajmak smeta, luk im smeta, sve im smeta. Ja do škole pešači i po kiši i po snegu, moje kćeri ko knjeginje, ko da se usvili legu, jednom šmrknu, dva put kinu i beže u limuzinu. Svašta umem, stvarno umem, samo sebe ne razumem. Ja krčio s ocem šumu, plik do plika, dlan mi ospe, mome sinu gospodinu teško i da đubre prospe. Kad mu mati nešto reži, mislim žensko pa nek reži. A on odmah kupi stvari od kuće, u svet beži. Žvrlja neka pisma, oproštena, puna bola. Ispadnemo pred njim krivi mi i škola. Traži novac, kuka, moli, nema čime stan da plati, a ja luda pa ga pustim da se mirno kući vrati. I sve divno, divno umem, samo sebe ne razumem. Sve sam ovo za njih stekao, niko hvala nije rekao, ko da moram da se zboram i da leđa večno krivim zbog prinčeva i princeza. Kao da samo za to živim, a ja živim jer se nadam da me i sada negde čeka jedna šuma iz detinjstva i vedrica vrućeg mleka i tišina ispod brega i plav lepet ptičjih krila i ogromne žute zvezde kao što je moja bila. Al putevi zatravljeni, nad njima se magle tope, odavno su zatrpane moje bose dečje stope. Išao sam ja u svet, bez režanja, bez bežanja, išao sam da odrastem, sad sve mogu, sad sve umem, ali šta mi sve to vredi kad sam sebe ne razumem? Hvala vam. Hvala na pažnju. Volim je od štala do oltarskih dveri i od blata do pšenice. Toplu od ciganskih budala i blagdanskih očenaša. Vršidbenu i zadušničku. Smeđu kao devojačke pletenice. Tu zemlju čardaša, čaša i bezemljaša, gde su služili bdenije i ljude za glavu skraćivali, gde su starice tepale i pragove branile golim šakama, pa su je brali i ždrali rukama, pa su crkavali i živeli, pa su je voleli ljudi i kleli i psovali i plakali. Ta Vojvodina ašova, britvi, molitvi i šamara, zarasla u želje, u laž, u borbu, u izdajstvo, u ljubav. Volim je jer svi smo široki i obični kao ova ravnica, jer smo i veliki i prokleti na ovim zelenim travama. Muču
steoni vinogradi. Peni se jesen u kacama. Rđaju po bespućima vetrovi sa kutnjacima masnim od slanine. Rodio te otac, ubio te sin, brat bratu o vratu i po vratu, a krstovi najveće drveće, a grobovi najveće planine. Na usni tamjan i nafora, nozdrva od bosiljka bela, zubi utrnuli od bećaraca i truli od opela. Jao ravnico, jao krtico, jao bezglava tico, jao sve moje nesito i ponosito i napito. Moja žetva i žito, moja kletvo i tugo, i jao Vojvodino, gladna godino, i Vojvodino, dugo. I volim je prosjačku pred crkvama, nedeljama u ritama, i svatovsku, astragansku, neucveljenu bolovima, i Vojvodinu vašarsku i harmonikašku, čas raspusnu, čas pitomu. Lete nad Fruškom gorom, nad tornjevima, nad džermovima, nakolmovani paorski anđeli bez krila i oreola. Leti moja Panonija, 1000 puta zaklana i opet najlepše živa. Panonija što prašta i što se iz groba seća, sva od praporaca i dukata, sva mnogo srneća i kereća. Jao ravnico, jao česnico, jao vodo i travo, jao sve moje drveno od krstova i krvavo i prljavo i pravo. Jao žuto od snopova, od mrtvaca, od sunca i sveća. I jao šareno od vina, od violina, od sukanja i cveća. Ja tebe nožem i hlebom, ti mene solju i satarom, ja tebe nogom i bogom, ti mene ruzmarinom i materom. Jednu zob zobali, jednako groba dobili, jednako se oplodili i rodili i prodali. 4 konja debela u pesmu si uprezala, 4 strane sveta u kupak si nam uvezala. Ej, Vojvodino, od plača, od đubreta i od kolača, a vere 4, a 5 ciganska, a 6 iz tambure riče, i sve mi na sramotu liče, i sve mi na Boga liče. Zaigraj, zapevaj, zavitlaj lepoto bozonoga, nevesto moja najlepša u droncima i plaču. Ti što se moliš Bogu i ti što pljuješ Boga, ti što si dugovala i naplatila račun, na zdravlje, diži čaše, razbiji astale šakom, zapevaj preko njiva, neka zabride kosti. Volim te što si prosta, sirova, divlja, tako i tako mnogo luda. Volim te, volim, oprosti. I tako do smaka sveta, najteža zemljo moja, sa ukusom muškatla, krvi, hleba i saća.
od paorske sam krvi, psovki, radosti i snova, razdrlji prsluki, gotaj, ja ovu zdravicu plaćam.